Svaka ti čast, Belma. Dobro ti nama došla. Bolje te našla. Jesi se i ćuskala? Ju, ja sam, malo sam se zagrijala. Jel jesi? Da. Pa boga mi, verujem da ti je hladno. Nije. Pa nije strašno. Spasla si me čizma. Jesu. Da. Jel imaš čarap? Ne. Majka, ljubite majka. Šta će mama sada kaže? Pa neću ništa da... Ona neću možda reći da nisam snimala ovo. Ko te pita? Vidim da imaš čarap. Imam, imam. Kako Bravo. Ne veš? Da. Pomalo nova pesma. Da. Izašla je pre samo desetak dana, dve nedelje nepune. Fantastična si. Hvala ti puno. Kažu, ona je rokerka. Zašto ova pesma? A je se tebi dopada? Čim si snimila, dopada ti se? Pa znaš kako, ja sam svašta pomalo. Ja nikad nisam rekla da sam rokerka. Nikad nisam rekla da sam pop izvođač. Nikad nisam rekla da sam narodni izvođač. Ja sam sve nešto pomalo. Pomalo. Da. Ona je sve što mi se svidi. Ja se tu, ako se pronađem, ako mi se sviđa pjesma, ako osjećam pjesmu, što da ne? Ne vidim neku lošu stvar uopšte u tome. Tako da sam ja sve ono što mi se svidi, a ako mi se svidi neki narodnjak, i to ću da snimim. Ako mi se svidi neka baš dobra pop balada, i to ću da snimim. Jer ne vidim apsolutno ništa loše u tome, jer imam vremena i imam tu mogućnost da se još pronalazim i tražim šta možda meni najviše odgovara. Odlično. Ovo ti je baš leglo i spot je fantastičan. Stvarno. Hvala ti puno. Ko je radio spot? Kadrovi su fenomenalni. Dugo nismo videli stvarno ovaj golf u nekom spotu. Specifično, je li da? Pa, znaš kako, to se spremalo i dogovaralo sigurno mjesecima. Mm-hmm. Sigurno. I plan, i program, i šta želimo, i šta ne želimo, i gdje uopšte to da pronađemo, što mi tražimo i slično. Ali baš sjećam se kada juče je bilo, ta ideja nam je sinula u Banja Luci. Kao, jo, što ne bi nešto snimili na golf terenu, recimo. Mm-hmm. I, ko je to rekao? To su rekli moje iz ekipe, Anes Imamović, Nihad Imamović i Miljan Vasić. To je moja ekipa koja je zadužena za apsolutno sve u mom životu što se trenutno dešava. I oni su kao rekli, pa kao nije loša ideja, što ne bi probali? I mi smo tražili i došli smo do ljudi koji su tako nas, i mene i cijelu moju ekipu, tako lijepo primili. I snimili smo tamo sve, mislim, većinske kadrove i čak smo igrali malo golfa da vidimo. Naučili su nas malo. Jel ti bilo teško? Jesi vidjela onaj pozicije? Ja, pazi, onaj swing još ne znam. Mm-hmm. To moram još da vježbam, to su mi rekli. Ja sam rekla, nema potrebe da vježbam. Teško je. Mnogo je teško. I oni kao, nije uopšte teško, paf, 20 metara. Kao, jeste, teško je. A ovo, znaš, kao, kad je nešto blizu, to znam. To sam čak i na snimku, vidi se da sam pogodila. Stvarno sam pogodila. Mm-hmm. Možda nije bilo iz prve, ali pogodila sam. Da, nije montirano. Nije montirano. Nije, to sam uspjela. Dva dana ste snimali spot. Da. Snimali smo ga, pošto smo ga snimali na više lokacija, moralo jednostavno tako da se desi. Ali bukvalno dva intenzivna, jako naporna i teška dana. Zato što morali smo da ispoštujemo i možda neke rokove drugih ljudi koji su držali taj prostor, tako i angažovani i slično, ali je bilo jako teško. Pri tome, jako je zaznuto kad se snima na polju, moraš sada računaš na svjetlo, na zrak, te svašta nešto. I onda smo kao ukrali bukvalno zadnje minute svjetlosti i dana da bi mogli se da uspijemo da uhvatimo. Mm-hmm. Tako da je jako teško kad se snima na polju, ali sam toliko zahvalna jer je toliko mi se sviđa spot, toliko sam ponosna na ovaj projekat, da i apsolutno, mislim, i ja i cijela moja ekipa, baš smo na neki način i ja sebi i oni sebi pokazali da smo napredovali, da smo nešto odradili, korak naprijed, neki napred. Bravo. Kakva si kao saradnik? Jer si zahtevna? Da. Kada su u pitanju. Da, danas sam se čula sa svojim producentom i malo prije mi, ja mislim, poslao snimak kako ja se ponašam u studiju. Šta kažu? Pa, kaže, mnogo si teška. U Grand Paradi, jel? Ne, nego kako su u studiju gdje snimamo. I kao zezame gdje ostavljam slušalice i svašta nešto i kako mi to snimamo i kako sam ja teška. Pa, ako mi se ne ponovi jedna fraza, je 100 puta ponovim. I onda znam, ja vjerujem da on ima i dalje dan danas ima nervne slomove od mene. Znači, što se tiče, jer ja stvarno volim da bude onako kako sam i zamislila i kako mislim da će možda najbolje da zvuči. Naravno, oni svi uvijek mogu da sugerišu i ja promijenim ako nešto možda i nije baš najbolje, možda nije moja ideja dobra, ali sam jako teška u studiju. A na snimanju možda spotova... Pa nije strašno. To mi je kao... Nije strašno. Ovdje se baš puno ne razumijem,
pa ću to da prepustim vama. Ja ću sad tu malo lijepo da izgledam, da se šetkam. Ako treba nešto da plešem, to znam. Imam nekog možda talenta i za to. Imaš i te kako, da. Da, i onda kao, to prepustite meni, a sad gdje trebam, šta da stanem, da pogledam, to ću da prepustim ipak njima. I onda tu možda i nisam baš toliko zahtjevna, ali u studiju sam nesnošljiva. A ko te savjetuje? S obzirom na to da sve vrijeme imam utisak da si dovoljna sama sebi kada je u pitanju tvoja karijera, ili grešim? Ružno mi reći, ali griješiš. Mm-hmm. Jer uopšte nisam, dovoljna sam sama sebi do jednog dijela. Kao, dokle, možda je ružno reći, ali dokle ja kao mogu da dobacim. <Nije. laughs> I tu sam dobra, tu se snalazim, ali za više nekog znanja, mm-hmm. iskustva, imam ljude oko sebe, od prije svega Nihad Imamović koji me savjetuje za ponašanje na sceni, ne suštinski kao ples i pjevanje, nego generalno nekog pjevača koji je želi da bude poznat kao pjevač na toj bini, na toj sceni, malo poznatiji, malo bitniji. Mm-hmm. I svašta još nešto. Koji su to savjeti? Jel možeš sad da se setiš? Pa šta znam, mogu da se. Mislim, naučila sam generalno kroz rad da prije sam bila jako, jako energična. Jako energično. I sad sam. Ali kao prije to možda prevazilazilo neku mjeru. Mm-hmm. Da. A onda sam naučila vremenom da to nekako svedem i da to napravim da je to ukusno. Da je to dobro. Da je energija, mm-hmm. i da ne možeš da me ne vidiš na sceni i da ne možeš da ostaneš nefasciniran. Ali kao ne treba da pretjerujem. Ne treba sad. Ko pretjeruje po tvojom mišljenju na našoj javnoj sceni kada je u pitanju to ponašanje scensko? Pa nisam izrečito nikog primijetila, ja sam znam, primijetila sebe da pretjerujem oko nekih situacija, pa sam tu korigovala. Ali sada da mislim da nekog iz naše scene nisam vidjela nikog. Ne znam nikog. Da sam vidjela da kažem ovo mi je too much, nisam. Uh-huh. Ali govorim za svoje iskustvo da jesam sigurno u nekim trenucima pretjerivala iz potrebe da se dokažem i da se pokažem. Ali onda sam shvatila da u suštini ono sve što ja znam i što nudim je dovoljno. Mm-hmm. I ne treba uopšte da pretjerujem i da na silu nekog natjeram da nešto, da mu se svidim ili da mu se sviđa moje pjevanje ili nešto. Ako se sviđa, super. Ako se ne sviđa, super. A na komentare, imaš uvek i ružnijih i lepih komentara, što je i normalno. Kako reaguješ, da li ih čitaš ispod novinarskih naslova, ispod pesme? Mm-hmm. Pa rijetko kad čitam, iskreno. Bravo. Zato što mislim da možda nema potrebe. Ako smatram da nešto treba da se popravi, to će doći usmenim putem do mene. Mm-hmm. Kao neka kritika, sugestija i slično. A od publike nekad mi prenesu moji iz ekipe, jer čuli smo ovo, čuli smo ono i tako dalje. Ali sad nešto da ja to čitam, ne. Ali da mi se sviđa što ima i pozitivnih i negativnih komentara, to sigurno. Jer mm-hmm. Jelena me još prije tad u takmičenju 2018. 2019. Mm-hmm. Naučila, Jelena Krleuša? Da iza dobrog konja se prašina diže. Mm-hmm. I to sam naučila tad od nje, jer sam se tad bojala tih komentara i tad mi je jako teško padalo kad mi neko nešto ružno kaže. A bila si mlađa? Da, bila sam dosta mlađa, imala sam 18-19 mm-hmm. godina i još mi je to sve bilo novo i strašno i slično. I onda kad mi ona to rekla, nekako mi se to urezalo u pamćenje i ostala sam iza toga. Jer kao, ne mogu ja tebi da se svidim ako ti se ne sviđam. Ali šta ja tu mogu da uradim? Ništa. I šta mene to interesuje? Ne interesuje me. Znači, ako ti se sviđam, super. Ako ti se ne sviđam, i to mi je okej. Okay. To je tvoja stvar i tvoj ukus. Ja ne mogu da te natjeram da slušaš moju muziku ako ti se ne sviđa. Ne slušam ni ja neke izvođače koji mi se ne sviđaju. I to je sasvim okej. Okay. Koga slušaš? Kada su Zvezda Granda u pitanju? Kad su Zvezda Granda u pitanju, pa slušala sam baš skoro sad ovaj Bekutin album što je izašao prije. Novi album. Mm-hmm. To mi se mnogo dopalo. Pogotovo onaj duet koji je imala sa Halidom Vešlićem. Mm-hmm. Onda, generalno, naravno, slušam Viki i to je nešto što je i na repertoaru kad se rade svirke mm-hmm. i slično. Onda, pored toga, pa ne znam, slušam... Mlađe Zvezde Granda. Mlađe Zvezde Granda... Poznate, popularne... Pa dobro, tu je naravno Aleksandar Prijović, to je ono neizostavan dio. Onda, šta znam, slušam neke naše ljude kao što su Lila Zahirović, Mina uh-huh. Tufo. To su ipak neki ljudi koji su mi još malo bliže srcu jer se i znamo i tu smo. Tako da slušam i od njih slušam dosta stvari i savjeta i slično jer nikad ne bježimo od toga da mi neko ko je pametniji u tom aspektu ili bolje zna jednostavno da
radi svoj posao. Ne bježimo od toga da mi da neku kritiku, da me nešto posavjetuje, čak kradem od njih riječi. Dajte bilo šta, jer znam da će da mi treba. Tako da, onaj, ali što se tiče tako tih izvođača... Teta Irović? Da, izvini, da, obavezno. Znači, ne samo na svirkama, nego i generalno. Imam neku čudnu ljubav prema njenoj muzici. Baš mi se sviđa. Ne samo muzici, nego i nekim intervjuima i slično. Ja to sve posmatram, sedim kako se neko ponaša. Sve mi je to nekako jako bitno, pogotovo za mene i moju karijeru. Da možda i odatle nešto izvučem. A što se tiče njenih pjesama, baš u zadnje vrijeme strašno puno slušam ovu zadnju pjesmu što je izašla 100%. Znači, ne prestajem da je slušam. A tipa izašla je prije 2 dana, možda tako nešto. Evo ni ja ne znam, bravo. Kako ide? E, pa nemoj sad. Nisam sigurna sad. Da, nisam zapamtila, pa dobro još. Još i učim. Još i učim da je probam i možda je uvedem u repertoar generalno za svirke, jer je stvarno je dobra pjesma. Jel više traže njene pesme ili Aleksandar Prijović? Pa, ajde da kažem, za neke moje situacije, trenutno na svirkama možda za nijansu više Aleksandar Prijović. Ali tu su njih dvije nekako čak... jako blizu što tiče potražnje pjesama. Ali Aleksandar Prijović možda nijansu više i to je vrlo vjerovatno zbog skorašnjih situacija vezano za i koncerte i slično. A i generalno i oni su prije tražnjene pjesme jer su dobre. Nema tu šta da se krije i da se laže. One su stvarno dobre. Ali na svirkama sad možda za nijansu više Aleksandar Prijović traži. A tebi čiji se scenski nastup više dopada? Scenski nastup... Pa šta znam, ja sam uvijek neko ko voli puno dešavanja na sceni. Znači, da li to bili plesači, da li ti kao pjevač si aktivan, da si svugdje na sceni. Ja uvijek volim da sam svaki ćošak je moj. Znači, moram svugdje da budem. Jel tako i kad nastupaš, jel da? Da, 100%. Znači, 100%. Jer ja to gledam kao, sad ako si na bini, sad publika je tu svugdje. Moraš svakog da ispoštuješ. Ali isto tako volim da se... Krećeš kroz publiku. Pa dobro, ne kroz publiku, ali kao po bini da zahvatim svaki ćošak, svaki trenutak. I uvijek vidim neke simpatične face, simpatične komentare čujem, pošto pročitam Susana i onda mi je još više elana dobijem da bude to još bolje. Jer volim kad neko izađe i vrati se sa moje svirke i kaže kući, baš nam je bilo dobro večeras. Uf, meni je onda srce ogromno. Jer kao ja razmišljam, ja nemam kada izađem. Stvarno ne. I onda kad izađem, da mi je da mi bude dobro. I da mi bude muzika dobro i da mi je lijepo. Pa ne, stvarno. I onda kad zamišljam, možda i taj neko nema vremena, ima večeras, pa kao možda za 2 sedmice da izađe. Šta ja znam. I onda kao on dođe, pa bilo mi je super na svirci. Uf, onda mi je srce, vidi. Pa ne znam šta da ti kažem, ogromno je, baš ogromno. Tako da to je ono neki stvari koje obožavam da pokupim sa svirki i što mi samo guraju me još više da napredujem i da više stvari izbacujem, da konstantno kupujem pjesme i da... Jer jako je... Ne mogu da ti opišem taj osjećaj. Moraš da budeš na sceni, da vidiš kako to ljudi tebe posmatraju, kako te uvažavaju, kako te poštuju, kako te slušaju, kako uživaju, kako se veseli uz nešto što ti im nudiš. I to je nešto što je magično. To je što je jednostavno magično. I da se uvijek trudim i zbog scenskog nastupa i odjeće i sve da to bude na nekom nivou da ti kažeš, o, wow, večeras mi je baš bilo wow. Bravo. Ko ti pomaže oko oblačenja ili imaš stilistu ili sama biraš? Imam neku ko mi pomaže često oko emisija i slično, jeste Belma Design. Ona je djevojka koja je također u blizini Tuzle radi i ona je stvarno što se tiče kreacija i svega, nemam nikakav komentar i svaki put me iznenadi i sad baš jedva čekam da nosim neku haljinu koju imam uskoro snimanje opet ovdje i baš sam uzbuđena i onda uvijek se oko neke stvari s njom posavjetujem ili pitam ili slično, tako i za novu godinu ili nešto šta smatramo da je dobro, šta nije dobro i tako dalje. Tako da, i pritom imam neke prijatelje koje se razumiju u taj svijet mode i stila, možda nijansu više nego ja, pa onda uvijek pitam njih kao pa da li ovo ide uz ovo, da li slažu se ove štikle uz ovo ili se ne slažu, jer kao razumijem se, ali ipak nije nažao da pitam. Jedna haljina je ostavila baš utisak na mene. Srele smo se
kod Dekija, jer već je ljubičasta. I ti toliko bila srećna, ne znam koja je boja, neka ekscentrična je bila u pitanju. Ti si toliko bila srećna što to nosiš, a to nije uopšte bilo jednostavno. Ne, uopšte bilo jednostavno. Šta je to bilo? To je ovde, to je ovde. Ovako, iza tebe. To je bilo ogromna haljina, to sam nosila od Azre Pargan. To je bukvalno bila... Ja se ne znam, 6 puta veća haljina od mene. Toliko, ja se sećam. Upola moje težine sigurno je bila. Ali mi je bilo toliko simpatično jer nikad takvo ništa nisam obukla. Apsolutno ni slično. I onda kad smo se vidjeli, se rekla, pa šta je to? Ja ono kao, pa to je haljina. Da, to je haljina i skuplja. Žena ide i skuplja haljinu, nikako da je skupim. Nikako da je skupim. A što nikako da je skupim? Još kad su me tjerali napolju da snimam. Jao. E, to je bilo... Opet bez čarapa, gola, bosa. Pa, ništa ja nemam. Ja ništa, ja samo haljinu imam i vuče me još ono kao, samo pazi da se ne isprlja, bilo bi mi žao, znaš. Ali kao, ne mogu sve da pokupim. Bukvalno je i teža od mene i puno veća, ali mi je to nešto bilo toliko simpatično da sam se iz tog razloga veselila što je oblačim. Nikad ništa nisam ona. Pogotovo ja i roze. Bježim u kontrasmjeru. Da, to si tad rekla. Uvijek. Ja nikad u životu. Ja nemam ništa u armaru roze. Ništa, apsolutno, ne volim tu boj nikako. Ali onda kad mi ona to izvukla i kao, pa probaj, pa kao vidi, možda će ti dobro stajati. I kad sam probala, rekao sam, uf, to je to, to je to. Ali za ovu novu haljinu sam baš uzbuđena. Baš je u mom fazonu, jedva čekam da je obučem. Možda si sretnimo i sad. Možda. Šta bi za novu godinu? Da nećeš nju da obučeš, da se nećemo sresti negde za novu godinu? Gde si, šta si? Pa nešto, pa moram nešto sa drugu da obučem za novu godinu. Biće još za nijansu bolje sigurno. Za novu godinu sam u Brčku, u Dosmanosu, zajedno sa svojom ekipom i svojim bendom. Enot Band. I tamo smo možda čak i 2 dana. Tamo nas ljudi baš mnogo vole u Brčku. Baš mnogo, mislim, mene i moju ekipu. Baš su... vole atmosferu koju pravim i generalno svi mi i način na koji mi to pokazujemo, taj veselje i sve. Ja sam rekla, mi smo svi u ekipi otkačeni, ne znam se ko je gori. Ako misliš da sam ja budala, čekaj da sad da upoznaš. Znači, oni su svi ogromni veseljaci. Da, da, ti si došla ovde i već igraš, a nema muzike. Igra u šminkernici. Ja imam muzike u moje glavi. Dete, u tvojoj glavi su note. Da, da. Tako da, ali i njih trojica u ekipi su strašno veliki veseljaci. Koliko oni imaju godina? Prosti što te prekidam. Ništa, pa to je neki miks. To je neki miks godina. Tako da tu imaš 2 osobe od, odnosno, Miljan je 30 godina ima, Anes čini mi se 28, a Bubnjar ne voli da priča o svojim godinama, pa ću, to ću zbog njega da pričuti. Mlađi ili stari? Stari. Srce moje. Tako da, to će da bude naša tajna malo. Ako nas budeš vidjela, eto, možda ćemo ti tada reći. E, dobro. Belma, dakle, za Srpsku novu godinu, da li nastupaš negde? Sad smo čuli gde si za novu godinu. Da, nastupam. Nemoj da me držiš za riječ, nisam sigurna. Ispunjen mi je kalendar u potpunosti. Bravo. Reći ću da je možda Banja Luka... samo da me moji iz benda i ekipe ne napadaju i ne znam, nisam provjerila gdje smo, provjerit ću kasnije, ali čini mi se da smo možda u Banja Luci, ako ne, vi ima to sve na mojoj stranici, možete da ispratite gdje sam, jer ja ne mogu se da zapamtim, stvarno. Krene ona, ne znam, nisam. Samo da se ja opravdam odmah i da se zaštitim, znaš, u startu, pa ali tamo smo bukirani, smo stvarno sve do marta. Bravo. Tako da stvarno ne znam gdje se nalazim trenutno. Čekam da mi samo da to sve uspijem, da sve lijepo odradim i da se ne razbolim. To mi je najbitnija stvar. Pa, samo da se ne razbolim. Nećeš se razboleti, dobro se oblačiš. Belma, hvala ti mnogo na gostovanju. Želim ti sreću i veselja ti ne treba, treba ti zdravlja. Zdravlja. Šta god da ti treba, ja ti to želim. Hvala puno. Srećno dalje i vidimo se. Lepo si me nasmijala, mogu ti slobodno reći i hvala ti na tome. Ima na čemu, hvala tebi. Još jedna pesma od Belme, neću.